jezičari, nemački spomenuste. Ne, evo, Englezi, već se poznajemo. Srbijski, to će malo problem biti ovaj. Znači, gledajte. Pošto imamo, ako sećate, ekonomisti su ovde, formirat ćemo dve grupe od ekonomista, bit će vas po šest. Jednu grupu će činiti profesori jezika, znači Englezi, Francuzi. Istorija, hemija, matematika, biologija, znači jedna grupa ovde. Jedna grupa bi mogla da budu, jema pa, ono oko čega ćete se dogovoriti, ono oko čega ćete se dogovoriti, ono oko čega ćete se dogovoriti je sledeće. Jednu nastavnu jedinicu ćete uzeti u okviru te grupe, svake grupe, i tu nastavnu jedinicu se da vam delimo određene tehnike učenja prema sklonostima vašim koje osetimo u prvom bloku, i prema težini nastavne jedinice koju ste izabrali, da bi ta prezvodila pet grupa, podelite se onako kako želite. Ja sam predložio ovaj način i meni se čini da je korektan, pošto vas znam za prošlog seminara. Pa je malo više. Ja sam znao za prošlog seminara. Evo, vam je za prošlog seminara.